A kad je tobogan polomljen? Odavno? Roditelj je tražio makar tu da se postavi ona gumena ploča. Moglo bi. Moglo bi ovo. Tigar da donira. Ali ovo je opasno, polomljeno je. Evo ga. Evo ga. Fino, fin park. Sve lepo. Cveće. Evo, bravo. Bravo za komunalac. Ovde. Evo ga. Eto kako je to. Mada tu nije tako loš, tamo je bilo trulo. Ja sad kao stručnjak razumem se. Evo. To je bilo trulo. Evo, ovo je raport iz parka. I ovo je svečano. Monika Lazarević, koja nam se često javlja, je prvo javila za ovo, a drugo pisala nam da toboga nije u redu i da bi tu trebala zaštita dole da se postavi. Eto to. Bravo, mali. A pa on hoće na toboga. A neće. Prijatno živjeli. Doviđenja. Kapica. Lepo. To je to. Hajmo žučko u Dobrodolsku.